u zgradu Generalnog sekretarijata predsednika Republike oko 12.20 časova stigli su predstavnici liste Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane na konsultacije o kandidatu za predsednika vlade sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Na sastanak su došli predsednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević, potpredsednici Ana Brnabić i Vladimir Orlić, predsednik izvršnog odbora SNS-a Darko Glišić, kao i njihovi partneri na listi, lider SDPS-a Rasim Ljajić i lider PUPS-a Milan Krkobabić. Vučić se prethodno sastao sa predstavnicima liste Ivica Dačić, premijer Srbije. SNS ima većinu. Predsednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević saopštio da su predstavnice liste Srbija ne sme da stane danas obavestili predsednik Aleksandar Vučić da imaju većinu za sastav nove vlade.